Dizajnerka Suzana Perić predstavila je novu kolekciju NAR na nedelji mode u Parizu. Revije je održano u čuvenoj galeriji Bourbon, nekadašnjoj rezidenciji španske kraljevske porodice Bourbon na domak Triumfalne kapije. Pistom je uz muziku Gorana Bregovića prošetalo 20 modela, a reviju je otvorio i zatvorio top model Andrej Davidović. U timu naše dizajnerke, bez koga, kako ona kaže, ništa ne bi mogla da postigne, bio je i dizajner nakita Vojislav Žakula. A da je ovo veliki uspeh, ne samo za nju, nego za našu zemlju koja se prvi put izvanično našla na spisku učesnika Nedelje mode u Parizu, potvrdit će moji gosti Suzana Perić i Voja Žakula. Dobar dan, dobro mi došli. I ne znam francuski, ali kako se kaže dobar dan? Bonjour. Bonjour, da, bonjour. Bravo i svaka čast. Izvoli, dobar dan, prvi put, drago mi je, Natalija. Izvolite i čestitke odmah na početku. Ja znam sad da je uzbuđenje... Vidi kako smo arti. Ja isto mogu u Pariz, ljudi moji, povedite me, molim vas, sljedeći put. Čestitke na ovom stvarno, Suzana, velikom uspehu. Ja sad ne znam da li je to kruna karijere, trijumf neki, ali se desilo blizu Triumfalne kapije. Nekako sve simbolično. Pa, meni je drago što smo sad ovdje prvo, zato što smo mi najavljivali malo onako kod tebe. Da, da će se to desiti. Da, da će da se desi i kad se stvarno nešto tako ostvari. Pa jeste, na neki način nakon 23 godine postojanja firme i postojanja brenda, stvarno je velika stvar. S obzirom da do sada, mislim, već je ponavljano dosta puta, ali nikada do sada Srbija i uopšte dve zemlje što su Srbija i Portugal uspele, koliko postoji Federacija visoke mode, nisu mogli da učestvuju na tako jednom najprestižnijem modnom događaju. Kao što je u tenisu nešto tako, tako i u modi. Iznad ovoga nema. Imaju drugi koraci, imaju razni pravci, ali nema iznad ovoga ništa. I pošto je Serbian Fashion Week, to jeste gospođa Svetlana Horvat, uspela nakon određene i dugogodišnje borbe i postojanja samog Serbian Fashion Weeka, koji je bio preduslov za svu ovu njenu borbu, da potpiše sa Federacijom visoke mode, meni je pripala čast i zadovoljstvo da me izaberu od svih tih ljudi i nas četiri, prve četiri. I još tri dizajnerke. Ja pozdravim ovim putem Milicu Tričković, koja je stvarno predivnu kolekciju radila za nas i ono divna, divna koleginica. Da otvorimo tako nešto i da u stvari da se nađemo na pravom kalendaru visoke mode. Ja sad uzimam malo više reći od Voje i svega, zato što je to uvod za nešto što je stvarno, mora Srbija da shvati, da naša zemlja shvati. Moda je ogroman, biti je ambasador Srbije. Ne možemo biti samo poznati u svetu, u sklopu tenisa, u sklopu politike. Moda je nešto što je PR zemlje, svake. Znači, kad kažete Italija, vi nakon određenog vremena odmah kažete njihove velike kreatore. Kada kažete Francuska, kažete Coco Chanel. Kada kažete bilo što, kada kažete Amerika, dođete do One Karan. Znači, kako god, znači, mora da ima neko ko postoji 20 i nešto godina, kao što smo mi, treba da bude ponos, ne zato što je moj brand, ja imam veliki tim, šta je mene, ja imam 50 godina, veliki tim ostvarena u svemu, za mene lično, apsolutno je to, manje više vi volite moje kreacije, da ne volite, ne bi 21 godinu trajalo tokom še, ali je to ogroman uspeh i to treba da se bude jedan zaokružen cilj, da drugi dizajneri mogu i da mi koji jesmo već uspjeli da to idemo, da se guramo na neki način. Da, to je fantastičan prolaz, da, da, i nekako krasi nas to da imamo lepe žene. Najlepše. Da, očekuje se da imamo onda i da lepo izgledamo i da to nosimo. Vojislav Žakula prvi put je ovde, dobrodošlica i tebi, možemo nas ti sličiti smo godine. Ponosna sam. Hvala vam puno, imate najlepše ime na svetu, moja ćerka se zove isto Natalija. Znala sam ja zašto zovem Voju. I Suzana je, između ostalog, kada smo se mi dogovarali da gostujemo, kaže, molim te, Vojislav Žakula, ne zato što insistiram, nego zašto je on toliko skroman. Želim tu njegovu skromnost da isteknem koliko mu je bilo važno da zapravo meni bude sve to kako treba i kako se zamisli. Kako je bilo tamo? Meni je veliko zadovoljstvo što sam pre svega upoznao Suzanu, zato što negde pre neki dan u nekom intervjuju čuo sam da je rekla da na preporuku zajedničkih prijatelja je dobila mene kao negde sličnu energiju. Da, pa da. Saša Milojković koji je bio... Da, divno. On nas je spojio. Eto, što znači u našem svetu je kolegijalnost. I jako sam srećan što dala mi je mogućnost da se ostvare neki snovi, jer zaista
to je za mene negde kao umetnika velika čast, da pre svega da me odabere Suzana, neko sa tolikim iskustvom, sa tolikim obrazovanjem u modi, negde svaka ta njena pohvala meni znači, jer to je negde kao da mi je Ana Venturi neko za našo lokalno. Ja, a taj nakid koji ti dizajniraš se nekako lepo uklopio u celu priču. Mnogo smo truda uložili, zaista. Pre svega Suzana, mi smo puno radili, puno smo menjali, puno smo tražili rješenje da sve to bude zaista na nekom nivou koji je potreban da bi na tako nečemu to blistalo. Evo kaže, ovo sam samo izvukla iz jednih novina, Suzan, jer kad sam krenula, rekao neću stići sve, ali za predstavljanje Suzanine kolekcije vladalo je veliko interesovanje. U prvom redu sedela je direktorka Srpskog kulturnog centra u Parizu, Natali Beljanski-Popović. Treba i to reći. Da, ja sam presrećna zato što sam upoznala, to jest moram da kažem da stvarno moram da se zahvalim, nije uvek tako kada dođem u neke zemlje, našoj ambasadi i uopšte Ministarstvo spoljnih poslova koje nas je spojilo, a presvodno našem kulturnom centru, to jeste Natalija. Natalija je neko ko je tamo direktor, ali obično kao što je direktor kulturnog centra, pa sad mi malo manje više prođemo. Međutim, ona nije klasičan direktor, ona je baš ono ko treba da vodi i predvodi kulturu. Ponosna je bila, dala nam je potpunu potporu i ja mogu sad da kažem, postala je već moja prijateljica, zato što ima jednu energiju koja je u stvari blago naklona prema svemu onome što vidi da je kvalitet, da je stvaranje i sada će da bude 50 godina našeg kulturnog centra, mislim 24. maja i otići ću da ih ispoštujem, da budem tamo u Parizu. Divno su nas podržali i ogromno interesovanje je napravila kako naše dijaspore, tako ogromnog kruga i 2-3 puta. Divno nas je predstavila i rekla je naziv je prve četiri. I meni je stvarno u istoriji srpske mode kada se bude pričalo ko je bio prvi i ko je otvorio da se u Parizu uopšte bude, biće Suzana Perić brand. Ja više od toga ne mogu da napravim, srce mi je puno sad, financije manje više. Suzana je štamo kad piše Srbija? Uvijek je pisalo ispred moga imena i ja sam zato. Kakav je to osjećaj? Pa, predivno, samo bih voljela da to bude osjećaj kod sviju koji ovo sada gledaju, kao što ga ti predstavljaš. Zato što i u Milanu, kada smo dobili nagradu za najboljeg internacionalnog dizajnera, tada je bila Lena Kovačević, nas dve smo to primale, onako smo se tresli, pišalo je Srbija. To je svaki put, to je mnogo teško u modi, zato što moda nije, srpska moda nije plasirana na način na koji su drugi naši proizvodi. I stvarno je ogroman trud, neko to ne shvata, misli napraviti par krpica. Ovo što je Vojo radio, zašto sam ja rekla njega i Lazara bih htjela, stilistu i dizajnera koji već ima 6 godina svoje karijere, svog sobstvenog brenda, je bio moja desna ruka i potpora u cijelokupnom tom stvaru. Nije to lako. Prvo, nije lako ući u glavu kreatora, nije lako biti tim i drugo, nije lako davati snagu samoj kolekciji, ne forsirati mene. Jer ja sam tu neko ko je zaokružio priču već davno. Trebamo da se širimo i da budemo tim. Ja sam uzela njihovu kreativnost, oni su moju ideju i mi smo, što je najvažnije, ja bih voljela da oni sada ostanu moj deo tima i stvaraju svoje puteve, kao što je Tom Ford radio za Gucci. I Bogu hvala da imaju svoje brendove, a da ja budem potpora i kada zviznem, što bi rekao Brega, da dođu kod mene da pravimo. A Vojislave, je li Suzana inspiracija? Svakako, lepa žena da je, svi moji kuk, mislim, žene sa kojima radim uglavnom su lepe. I kaže za ovo, kaže nije lako, a zaista nije lako da se pročitamo i tamo gde reči zapravo ne mogu baš puno da objasne. Ne, za Suzana je, ostali mene utisak pre svega, ono što kaže negde u modi, Suzana je lična sujeta. To je nešto vrlo interesantno. To ne smijete imati u modi. To je nešto za meni bilo onako najveći utisak, zato što stalno je sa svojim iskustvom, stalno je potpitivala, stalno je tražila rješenja, znači tražila negde, naravno da je svaka zaista se na kraju ispostavila, njena ideja bila u stvari ta prava. Čak i kad su pokušali to, ne znam da li će da priče, da malo to nešto smanje, promene u stvari, negde nisu očekivali, tu je možda ona skromna priča da kaže, negde nisu očekivali da će iz Srbije dođe visoka moda. I onda su negde pokušali da se to malo ublaži, međutim Suzana je prvo poklekla, posle je rekla, ej, neće moći. Mislim da imamo delove sa modne revije, pa ćemo malo gledati dok pričamo, izvinjamo se, prekidam. Da, to. Pa, znate kako, znaš kako, Natalija, mi smo na ti, zato što smo prijateljice, toliko podržavamo, nekako zajedno stasavamo u ovom poslu. To je ta energija. Kada sam ja crtala kolekciju i kada sam pravila, evo ga,
Da, to je Andrej Davidović ili Andreja Davidović. Evo, možeš i ovdje da gledaš. Da. I ovo je Bambi, ona je, i to je druga naša porijekla, je isto i Meleskinja, a ovo su sve strane manekinke. Ja sad ne znam, možda Vojo i Lazar znaju bolje, oni su se tamo združili svi, ja sam bila u biznis delu. Ne znam tačno imena, ali je Serbian Fashion Week koji je izabrao manekinke pre toga, koji je u dogovoru sa nama. Sve one su stvarno otvarale pre nas, 2-3 dana, dve bliznakinje, Gucci Review, Dolce, jedna, da, bila ova sa kovrđavom kosom. Onda ova iz kineskinje, ja mislim da je bila kod Viktorije, posle direktno otvorila Review, da, to je ona. Tako da su sve bukvalno sa vrha modne piste i sve su, što je divno. I ovo što ovo divno izgleda. Sve su, ovo je, na primjer, styling koji smo zajednički radili, to je Voj nakit. Kolekciju NAR, moram da kažem, evo premijerno, ovo je šipurak i NAR koji on sam dizajnirao za mene i koji je lično ručno pravio. Nakit na ovom svemu je svaki deo nakita inspiracije Nara i on to sve ručno je pravio po crtežu. Bukvalno je pravio za svaku stvar. Kada smo pravili ove bundice, prvo smo crtali, pošto ne smijemo, naravno, pravo krzno se više ne koristi, da bi to izgledalo na visoki nivo. On je u svaku dlaku ubacivao neke, to se sad ne vidi tačno na ovome. Ovaj outfit je direktno posle Revije otišao, njegov nakit je otišao za New York, jel? Bravo. Manekinka i kombinezon. Da, i kombinezon, da. Bravo. A da, ovu haljina je isto odmah poručena, to je sve ručno pravio, sve je dorađivao sa mnom zajedno, a ne mogu da kažem kompoziciju svega ovoga i drugačije, ja sad napravim gomile, ovdje je bilo preko 60 komada, onda je Lazar to sve sortirao i zajednički i tu ne smije biti sujete. Pravi kreatori i dizajneri napravi kolekciju, on je... Tako sam ja učila i kod Lagerfelda i učila i u školi. Oni ostave 3 nedelje, dovedu svoje najveće saradnike, njega, Lazara, Aleksandra Makeup. Svi oni dođu, pogledaju, daju svoje sud, malo ti to isfiltriraju. Čak bi trebalo da dođu i najveći modni kritičari, da imamo Anu Vintur, jel sve, pošto sam sad ja to, mislim. Dobro, da. Da daju svoje sugestije i onda ti kao kreator dolaš na završno, kada ti oni malo to, jel ti dok stvaraš, ti stvoriš i crvenu, i plavu, i žutu, i crvenu. I jednostavno bude previše toga. Da. I ti u jednom momentu si zasićen, meni se dešavalo dok sam bila mlađa, da se 1000 puta mi se ne dopadne više na kraju kolekcije. A ne zato što ona nije dobra, nego zato što je toga previše. E sada, kada nemaš više sujete, kada znaš... Svako da svoju meru, stvari. Zato je to timski sve i zato je... Ja ne znam da stavim kopču na ove njegove broševi da vidim kako bi to... Ja bi ovdje sad dodala i malo crvenila i svega toga. I onda sam naučila tokom godina koji ti kada pustiš njega. Nek svako daje deo svog kolača, a brend je tu da se zna. Važno je samo što ih moram pohvaliti. Ja sam imala sreću da tako veliki ljudi žele da budu deo jednog brenda i da prepoznaju šta brendu pripada. Mogli su oni stvoriti puno toga još, ali to ne bi bio Suzana Perić brend. Možda bi to bio Saša ili bi bio Bata i onda ne smijemo. Tačno moramo zadržati liniju. I svoje što si gradila i da gradiš 21 godinu i više. Samo da vas pitam za ovaj fishbine korset koji se čekao. Pakao! Šta sam sad rekla? Htjela sam da u stvari pohvalim što je to dočekalo Paris. Pa, evo, Vojeći da kaže, ja kada sam ga nazvala i rekla da imam te neke korsete, onda mila je panika da to nećemo moći, pošto je, ja sam htjela da vratimo siluetu, to jeste trend. Ženstveno ste svega u modu. Da, i struk, i mislim sad se zna... Mi se to dopada, to je odlično. 2025. to je obline. Znači, vraćaju se, bilo je moderno da devojke nemaju kukove i da nemaju obline, sada je jako moderno i vidite da sve teretano, uključujući i moju kćerku koja je luda, koja svaki 20 ide u teretanu da se poveća. Ja se govorim, Tiffany, pa kako to, pa kao da. I pošto sam ja vidjela da je to totalni trend, možda ne, možda lični moj ukus, ali naglašen struk ponovo i da se vraća ta baš ženstvenost. Monika Bellucci, korset je bio naša inspiracija u stvari, prvobitna. I zato i jeste NAR, to možeš ti, ime kolekcije je dao direktno, tvoj brat ili ti? Negde smo, sve vrijeme kad smo razgovarali, potencirali smo na toj ženstvenosti. Negde se u modi to izgubilo i kada je Suzana krenula, to jednostavno samo se nadograđivalo svakim komadom. I ono što sam video kod Suzane, što je specifično, moje iskustvo sarađivao sam s drugim kreatorima, da čak i neka haljina koja deluje jednostavno na Instagramu, ona je u stvari mukotrpno napravljena da bi svaki taj šav i svaki taj spoj na telu ležao kako treba, da bi to funkcionisalo. Znači, to nije klot haljina koja nema
mnogo, mnogo truda. Natalija je bila i muški suza tokom pravljenja kolekcije. Moram da kažem, kukali su, znači, u nekim momentima, kada sam ja rekla da ništa ne valja, to što su napravili, ali onda dolazili su, plakalo se. Mislim, imaju muške suze, one su bile onako, ja nisam bila mekana i nisam, ja sam samo muškarci u ljubavi, samo u emotivnim odnosima. Ali kad je tako veliki rezultat, nekako se sve to posle zaboravi, odnosno sve opravdava, jel tako? Nije bilo ružni reči, nije bilo svađe, nije bilo ničega, samo bila je jako puno rada. I sve, i vidi se, kad uložiš mnogo truda, pa pusti neku suzu za nešto, znači nije strašno, ali tako, negde je to. Jako smo ponosni i ne krijemo to. Ceo tim, ja sam jako ponosna na njih, nadam se da će da naprave sada svoje neke korake i da ćemo septembarski Pariz uspeti financijski, da ovo smo sami zajedno sa Serbian Fashion Weekom sve isfinansirali, to je stvarno, svi smo tu se trudili, niko nije gledao nešto, to tako da se nadamo da ćemo septembar napraviti nešto još veće i već smo u pripremi, evo danas sam bila sa Lazarom, već pripremamo tu, ovo je bila kolekcija za zimu 2024. A sada pravimo leto 2025. To jeste, već smo u nacrtima, konstrukcijama, tako da... Sad ćemo Voj da radi malo matura. Ajde malo da pomognemo. Uzet ćemo koji dinar od njegove matura. Doneću ti maramice. Tako se nađe za svaki slučaj. Ne, ja moram samo da kažem za kraj da o čoveku može da sudiš na osnovu njegovog okruženja. Ja sam preko Suzane upoznao predivne ljude tamo na putu. Združili smo se, to je bila jedna divna energija, njen tim je bio petoro, šestoro nas, neki su mi baš srcu prirasli. Tu ljubomorišem, kad se nađu bez mene, da napišem na Instagram. Ona je bila u Dubaju i kaže, zašto ste vas dvoje u Moskvi? Pa je to tako malo svoj. Da, tu ljubomorišem. A gde sam tu ja? Da, tu ljubomorišem jer mi je ta energija. Ja sam posle toga otišla u Dubaj, Serbian Fashion Week je organizovao u Dubaju i imali smo divnu prezentaciju i prodajnu reviju. I upoznavanje sa tim tržištem i onda sam vidjela nikako sede, onako sunce, Beograd, ja ovo rekao, oni misle ja u Emiratima, ja kažem samo da mi se vratite u moj Beograd. Ali kad su uspešni ljudi, kad se nađe, tu nema mesta sujeti u stvari, to je najlepše, što sve na kraju zapravo ide na šalu, što kažu, i to je stvarno za svaku pohvalu. Još jedan mali moment pre nego završimo ovaj prvi deo razgovora o uspehu u Parizu, vašem i Suzaninom, bio je moment posvećen Karlu Lagerfeldu, tako što ste na nekim modelima imali te manžetne i tako, da. To je Suzanina ideja. Opet, izvoli Vojislave. Ne, to je bila moja ideja i želja, ja sam fascinirana, ali je to kako je uradio, stvarno, je remek delo za muzej. Zato što je cijela godina posvećena. Da, cijela godina je posvećena, zato su te izgledane kragne i treba da mu se posveti. Čovjek je bio multi... talent, ne samo fotograf, ne samo kreativac, ne samo... On je skupljao tim, on je radio za 3 do 4 vrhunske kuće, znači od Fendija do Chanela. Lako je nacrtati, lako je napraviti 2-3 haljine. Možda možeš ti u ovom momentu bolje nego ja, ali treba to izdržati, izgurati, napraviti cijelinu i biti institucije, biti svoj. Omiljen je bio, a imao je neke svoje... Nije teško je voditi tim. Tako da uvijek moraš imati jednu distancu iza i nekada ono što sve oni mogu, ja nekada ne mogu, ali dobro. Ali Voja to je uradio, on je ručno vezao, on je pravio priče i vratio. Sve, da. Ručno, manžetne, ručno vezane. Da, sve je pravio ručno. Hvala se slobodno. Koliko toga? Gomile. Gomile toga smo na kraju birali i prvo svega materijali koji su bili skupi, pa je moralo da se vodi računa da to sve lepo... Napravi i složi. Dobro, gde je sad kolekcija što se tiče ljudi u Srbiji? Mogu da je vide gde? Da, kolekcija je kod mene u ateljevu, u zgradi Borbu, imamo predivan atelje. Dobro, u centru Beograda. Ja sam počela u Uzor Mirkovoj 6, sada sam na Trgu Nikole Pašića 7. I tu stanujem ispod, u Cetinskoj mi je bazar. Znači ja se bukvalno krećem u tom krugu. Ja mislim da sve one... Ovdje ti je lepo. I u zgradi Borbe je lepo. Da, prelijepo. I tako da je tu kolekcija izložena. Plasiramo je sada na strana tržišta delove. I već pravimo novu, već smo sad u tom nekom novom delu, tako da lepo nam je uglavnom. Super, super, Vojislave, a kako do nakita Voje Žakule? Predivno, ali stvarno, ja to ne govorim zato što je moj, meni ništa. Pa videla sam ja, ali to isto... Moja telja je moja kuća, sad deo je kod Suzane i sređivaćemo, ali... Koji si također dizajnirao.
Da, a inače putem Instagrama, uglavnom i ljudi znaju kojima treba i to je to. Dobro, koja je stranica? Žakula Vojislav. Ali jako je skroman. Pa da, vidim da je da. Pitaš ga, odgovori to je to. Čak i nonšalantan, ima neku nozu nonšalantnosti u kojoj ja ne mogu uopšte shvatim. Pa zvala mi je u Dubaj, gdje sam imao i u Pariz, pa nek se teo. Pa nećeš još u Pariz, ja kažem pa... Teško. Da. Čovjek je jedva krenuo. Sjajan nakid, stvarno. Poželio bi, zaista bi, zažalio bi da nisam otišao u Pariz. Ma da, to je tek početak. Ja bih zažalila da nisi došao ovdje da nam praviš društvo. Hvala. Suzanu, moram još malo da zadržim. Imamo jednu temu, žena i sreća, tako da mi malo volimo o tome da pričamo i sve. Ali novom prilikom želim da se ponovo sastavimo u studiju K1 televizija, a bit će vrlo brzo. Hvala Suzani. To je isto. Hvala Suzani, ovako javno da kažem. Molim lepo.